Ja sam mala čarobna vila. Došla sam da ti ispunim želju. Bože, koliko sam čupava. Moram da se očešćam. Da sam velika. Imala sam štiklice, haljinu i bundicu, veliku torbu i fancy naočare. Wow, i duge nokte. Baš je lijepo kad si veliki. E, sad ću malo da se doteram. Da vežem moj repić. Super! Sada ću malo da namažem ruž. Super! Sada ću da uzmem ovu ogrlicu. Uzet ću ovu narukvicu i uzet ću ovaj prsten. Super, baš mi je lepa. Kako sam lepa, ali nemam štiklice. A baš bih voljela da sam velika. Ćao, Arija. Ju, ko si ti? Ja sam mala čarobna vila. Došla sam da ti ispunim želju. Da mi ispuni želju? Da, ti želiš da budeš velika, zar ne? Da, želim. Sačekaj me ovdje, sad ću se vratiti. Bože, gdje ode ova vila? Da li je ovo moguće? Pa gdje je ova vila do sad? Evo me, evo tvojih štiklica. Wow! Obuj ove štiklice i bit ćeš velika kao što si poželjela. A ja sad odoh, ćao! Ćao, Milo, hvala ti! Ja ne mogu da verujem kako je ovo moguće. Ali probat ću ih. Super mi stoje, ekstra! Šta se ovo dešava? Joj! Joj, ja nisam velika, ja sam ogromna. Ja sam džin. Ali ja ne želim da budem toliko velika. Nigde ne mogu da prođem. I sto je mali za mene. I garnitura. Ne želim da budem ovolika. Gde je ova vila do sad? Tu si! Šta je bilo, Arija? Ne sviđa ti se da budeš velika? Naravno, prevelika sam! Hoću da budem kao pre! Ništa se ne brini, samo izvi cipelice i pazi šta ćeš sljedeći put poželiti. A sad ćao! Ćao! Kako sam glupa! Odmah ću se izuti!
Hihihi, samo da uzmem ono što je moje čarobne cipelice. Ćao!